Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal, danas gledate novi video, nedelja je, iako sam prethodnih nekoliko videa objavio u subotu, ali imao sam opravdane razloge zbog kojih nije bio video juče. Uglavnom, nebitno, nadam se da će sljedeći video biti u subotu. Uglavnom, u današnji video komentarisat ću pesme koje su bile zapažene na Dori u muzičkom takmičenju u Hrvatskoj. Dora, za slučajno ljude koji ne znaju, je u suštini kao što je u Srbiji Beovizija ili sada izbor za pesmu Eurovizije itd. Ili ne znam, kao što je Melody Festival u Švedskoj i tako to. Tako da Dora je u Hrvatskoj. I ono što je interesantno, zašto će ovaj moj video biti poseban i ta reakcija, što ja stvarno, ali kad kažem stvarno, apsolutno stvarno, nikada, nijedan ton, bukvalno, nisam čuo tih pesama. Nemam pojma ko su takmičari koji se takmiče na Dori. Apsolutno, niti sam imao vremena da se bavim time, niti bilo šta. Uglavnom, društvo neko koje prati sve to, poslali su mi imena tri osobe koje ja treba da komentarišem u ovom videu. Ja ću to ukucati i na kraju, pošto ja stvarno ne znam ko su oni. Ja se stvarno izvinjam, možda su oni velike zvezde i to, ali ja nažalost nikada nisam čuo za njih. Uglavnom, ja ću morati da ukucam da vidim svakog od njih, na primjer na Instagramu. Bilo bi super da komentarišem njihove Instagrame i to, da vidim kako to sve izgleda. I bit ću krajnje objektivan, s obzirom da mi apsolutno ne znače njihova imena ništa. Ja ću uključiti snimanje ekrana, pa ću šerovati screen ovdje sa vama. I kažem, komentarisat ću sve, i pevanje, i stylinge, nastupe, apsolutno sve. Malo me čudi da je to tako brzo sve odigrano, kod nas ja mislim to tek u maju, jel? Nemam pojma. Uglavnom, ukoliko niste pogledali prethodne videe na mom kanalu, prethodni preprošli i onaj tamo video, a to bili su vezani za Beogradsku, nije baš za Beoviziju, zato što me svi prozivaju kao nije Beovizija, nego izbor za pesmu Eurovizije. Ukoliko niste gledali to, obavezno odgledajte to. Tako da to je to i konačno, ali konačno danas možemo krenuti sa ovim videom. Ja se nadam da mi ovaj video neće skloniti, odnosno da mi neće isključiti monetizaciju. Sad ako mi isključi, to mi nije toliko važno, ali prošli video za izbor za pesmu Eurovizije, bože gospod, kako to je glup naziv, ja ne mogu da verujem. Uglavnom, tu mi je isključena monetizacija zbog autorskih prava. Prvo mi je skinuto bilo za Sarijenu pesmu, nakon toga za Angelininu, pa nakon toga za Zorijenu, tako da svi mogući su reportovali video, ali kao, šta god, bitno je da je video na kanalu, a sad što nema para, jebi ga. Ništa, ja počinjem da snimam ekran i krećemo. Kažem, stvarno, do sada nisam apsolutno ništa googlao za Doru, šta sam zamagao, nisam treba toliko puta da kažem, nebitno. Uglavnom, krećemo da tražimo. Dora. Izlazi mi Dora 2022. pobjednik, nećemo pobjednika. Čekaj, ovdje je cijelo takmičenje. Čekaj da ja vidim poruku koja je meni stigla, da vidim koga ja treba da komentarišem uopšte, pošto kažem skoro zaboravio sam imena, moram da vidim ko je. Marko Bošnjak prvi, pa Mija Dimšić ili Dimsić, joj ne znam, možda Dimšić, i Mija Negovetić. Mija Dimšić, Mija Negovetić. Ja se stvarno izvinjavam ako sam slučajno neče ime pogrešno izgovorio, ali kažem, stvarno mi nisu poznate osobe, ali u tome je čar ovog videa. Malo sam smanjio brightness, nadam se da neće uticati na kvalitet videa. Uglavnom, ajde onda prvo Marko Dora 2022. Marko Bošnjak. Aha, pesma se zove Moli za nas. Ajde da vidimo. Ajde više, da prvo tati jebate. Počinje. Ja sam uključio snimanje ekrana. Yes. Pa scena nije loša, za ovo već koliko vidim nije loša, boga mi. Šta? Šta? Nikada, apsolutno mi je lice nepoznato, ali moram da kažem da mi je jako specifična boja glasa. Ja ne znam, moram da čujem dalje.
Jer jednom kad uđem u sve što je tuđe i krene da vuče nepoznat glas, nijedne druge pokazati zube, moj jedini spas. Mislim, lep je dečko, a što se tiče glasa, mora sada da nešto pukne ili ode mast u propast. Moli za nas, ovdje samo led, što da pojačamo? A srce bi žar, moli za nas. Mislim, mora još mnogo više da nešto pukne da bi ovo bilo dobro. Kažem, za outfit, nešto mi iskreno nije. Tu je samo grijeh. Oha, nešto imam ovdje. Moli za nas. Mislim, za sada... kao, okej je. Mislim, stvarno je okej i to je možda i najbolja riječ koju bih mogla sada da upotrebim. Nije mi ništa kao neko oduševljenje. Znači, tek sada, ako se stvarno ne desi neki spektakl, onda je to propalo. Mislim, za sada obećava, ima specifičnu boju glasa, mislio sam prvo da možda nije najsjajnije pevanje, ali opet ima to nešto specifično što mi se sviđa. Iskreno, nastup mi se, pa i dopada. Dopada mi se. Lepo je, sviđa mi se ovo grmljavine i ovo gluposti. Prigušen glas, što ne ide pa. Čekaj da vratim. Moram ovdje prokomentarišem s vama. Znači, pogledajte razliku u svetlu. Pogledajte, kao skin tone, bukvalno kao, what the hell. Ali kao, okej, okay, bukvalno, ja ono kao u svakom videu imam drugi skin tone. Bukvalno, ja u prvom videu, drugom i trećem. Meni je ovo zanimljivo, iskreno. Čak da vratim ovaj deo. Onako. Pa dobar je. Mislim, dobar je. Treba, nešto mi je kao, evo već vidim, kraj, skoro je kraj pesme. Fali mi nešto, znači, fali. Ima sve i urlice i sve živo. Sad ću sigurno moliti za nas. Šta da kažem, šta da slažem. Bukvalno je teška dilema. Mislim, on dečko i zanimljivo peva, ima neku autentičnu boju glasa. On je išao iz falseta u visine, je sve živo i tako dalje. Pokušao da to onako zvuči što bolje. Ovaj, ne znam sad, kažem, ja nisam baš neki muzički stručnjak da to toliko komentarišem, ali kao... Okej, mu je boja glasa i okej su mu vokalne sposobnosti, sigurno da smo čuli milion puta i bolji glas i bolje pevače i sve to, ali imao neki taj vibe kao nešto autentično i to, ali nešto mi fali. Na kraju sve kad saberem i oduzem utiske, kostim mi nije tako loš, zato što prati pesmu, frizura mi se dopada, sviđa mi se jako njegov nos, sviđa mi se ta prirodnost kod njega, tako da kao okej, ali nešto mi je tu prečisto, pre nekako... Znaš, baš nešto nedostaje, nedostaje neke energije, nedostaje neke živosti, nedostaje da nešto pukne za nas, nešto ne, mislim, ne znam. Nastavljamo dalje, gledali smo Marka Bošnjaka, sada idemo do Mije Dimšić, valjda je Dimšić. Ja stvarno izvinjavam ako nije, mislim, opet, ali šta da radim. Mija Dimšić Dora, top. Dimšić, dobro sam. Mija Dimšić, Guilty Pleasure, pesma na engleskom. Ajde da vidimo. Dragi moji sugrađani, hvala vam što ste došli sada urađeno. Jao, evo Danica se prodala Vučić. Ajde da vidimo Miju Dimšić.
Ja, što je lepa devojka. Ček, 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 nazad. Bože, koliko lepa devojka. Ja sam ovo negdje čuo. Čekaj da zaustavim. Jako lepa devojka, moram da kažem. Ali toliko mi je melodija poznata. Ja ovo, mislim, nikada nisam čuo ovu Guilty Pleasure njenu pesmu. Nikada, nikada, nikada. Ali toliko mi je to na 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 na. Znači to mi je toliko poznato da ja ne znam odakle je to. Boja glasa za sad jako interesantna. Staring jako simpatičan. Jaki vokali mnogo. Ovdje u ovom dijelu, ček da vam vratim. Da, to mi prejato. Ja, nemoj da nunaš samo. Samo da ne nuna. Ako nastavlja ako ne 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 nemoj nunati. Ajmo dalje. Ja, moraš pući, moraš nešto, moraš da eksplodiraš. Jebote, ovo sam čuo negdje. Jaj, na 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 na. Jaj, jebote, pravila sam tu pesmu hiljadu puta i sad ne mogu da se setim. Nebitno, setit ću se. To je ta pesma. Ipak mi se ne sviđa da kako je stoji svako kad ustane. Krleuša ušće 2016. I would. Za sada, jako lep glas, mislim, simpatičan. Ima mi malo Lena Major, nemam pojma, Lena Satelit. Ima mi malo Lena Satelit vibe iz Nemačke, ali nije to to. A mislim, realno, brate, dosta mi je. Kao, ako do sad nije zvučalo poznato, sada će zvučati. Moj glas zvuči poznato. Prejati vokale opet. Brate mili, iskreno žešći smor. Znači, 10 puta mi bio bolje onaj Marko. Joj, znači stvarno što bi rekla Karlevića za Tomaševićku, toliko lepa je ono i ništa. Što kaže da isfejkiraš orgazom, Bože oprosti. Tolika šteta, toliko lep glas, tolika lepa devojka, a pesma, ja ne znam. Oče, još to se nisu poljubili, jebote. Mislim, šta da kažem, ljudi, pesma predosadna. Znači, onaj deo pesme, ono što je iskopirano, mislim, nadam se da nije, ali kao meni toliko zvuči poznato da je to neverovatno. Ali taj deo kao što meni zvuči poznato, kao daje ti neke naznake da će se nešto interesantno desiti i onda Would You Run Away? Would you run away, would you run away, mislim, ja stvarno ne želim da zvučim surovo, niti bilo šta, ali ovo je, ja, šta da kažem, mislim, ljudi, baš se jako neprijatno i osjećam, kao što moram da kažem tako kao direktno, jer kao, ja opet razumijem koliki je tu trud ide, koliki je to excitement i tako dalje, ali prosto ovo da valja, ne valja, brate.
tako da ne bi dalje da duži, meni se ne dopada. Mislim da je ona dobar potencijal, možda za neku sljedeću godinu, ali za ovu ja se nadam da nije pobedila. Vidjet ćemo. Nastavljamo dalje, evo odmah iza Mije Dimšić je Mija Negoletić, pa ja sam sve dobro na kraju izgovorio. Pesma se zove Oprosti, aha, Forgive Me pa Oprosti, pa što nisu napisali ovdje za Guilty Pleasure prevod. Ali, možda znate šta je Guilty Pleasure, ali ne znate šta je Forgive Me. Idemo na Miju Negoletić, je benzi reklama, evo Oreo mi samo treba. Možeš li da pogodiš? Hajde da vidimo. Ja još snimam ekran. Snimam. Meni se ovo odmah ne sviđa. Nešto, nešto ima. Mada možda bude dobro, hajde da vidimo. Jebote. Ja sam se ugrešio i to ono žešće, kako me zavaralo, ova devojka zna da peva. I ova ima Elsa Frozen vibe kao Zorija. Malkica. Još što je lepa, brate. Prelepa devojka. Ovako iz daljine kad je gledaš ovaj outfit je pojeo, koca je pojela sve, ali kad su zoomirali kameru, devojka toliko lepa. Za sada jako fino, moram da kažem jako, jako, jako fino, ali da vidimo dalje. To mi malo dosadno. I još što je dobar ovaj video beam sa njenim. Ja ne znam da li su moje uši pokvarene, verovatno, moram imam kod dušnog, ali meni i ova pesma i prethodna su mi familiar. Kao ova ne toliko, ali prethodna baš, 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 ali ova, meni to... Jao, moguće su mi pokvarene, zato što to je taj evrovizijski vibe i onda valjda pokušavaju da čivuju taj evrovizijski vibe, a da ima uticaj ovog novog... talasa, da kažem, muzičkog, pa kao nešto da budu u trendu, pa onda na kraju sve to zaliči jedno na drugo. Evo ga Frozen. Ajde, molim te me ubi. Ne. Kako, kako tako nema kreativnosti? Ajde, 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 eksplodiraj. Uuu, dobro. Fino, fino, fino. Moš. It's all you and I have to say. Pa ništa ljudi, šta da kažem za ovo. Mislim, zanimljivo je. Ovo stvarno jeste zanimljivo. Malo je drugačije u odnosu na ove prethodne pesme, ali opet nekako iskreno i najobjektivnije malo izlizano. Naprimjer, pošto sam stvarno prvi put čuo sve ove tri pesme, mene konkretno ni jedna za sada nešto posebno ne radi. Možda me radi za sada najviše pesma od Marka Bošnjaka. Ne znam. Mislim, ova devojka jako, jako, jako lijepo peva.
ali ovdje je potrebno da se tako nekako promeni aranžman, ali gotovo, šta je bilo, bilo je, da bi se nešto desilo. U stvari, daj mi da vidim ko je pobedio. Uglavnom, čekaj, pre nego što uopšte kažem, pre nego što vidim ko je pobedio na Dori, prvo ću ja da kažem ko je po mom mišljenju najbolje. Po mom mišljenju, ipak je najbolji Marko Bošnjak. Druga devojka mi je jako lepa, jako super realizacija, čak i kostim nije bio loš, čim je jako super realizacija. To je zanimljivo izgledalo na sceni, tako da, krivo mi što se na kraju nisu poljubili, jebi ga. Ali mi je falilo nekog buma, falilo mi neke energije, melodija mi je toliko poznata da ja ne mogu da verujem. Mislim, možda grešim, daj Bože da grešim, ali jako mi deluje poznata melodija. Što se tiče treće pesme, oprosti, I'm sorry, bukvalno, nije mi nešto interesantno, mislim, iskreno, uopšte me ne radi 1%. Ima te neke kulminacije, ima tog nekog kao nešto će se desiti, nešto interesantno, i da ode na Euroviziju, ne znam kako bi se možda plasirala, možda, ako bi ušla u finale, bila bi negdje ono, od druge polovine pa na dole, jer to je, kao, lepa je to pesma, nije to loše, ali šta te tu konkretno radi, šta tu ima interesantno da čuješ? Nema. Naprimjer, ovo su kao ok tekstovi i tako dalje, ali naprimjer, ko je moj favorit ove godine, to je Angelina za Origami, i kada čujete Origami, bar te ritam radi, jebote, razumiješ, znači non stop ide neki ritam, ovdje me ništa ne radi. Ništa, sem njihova kao lepota, a mene to nešto mnogo i ne interesuje. Tako da, ajde da vidim ko je pobedio, čekaj da ukucam da vidim ko je pobedio, znači bukvalno gorim. Dora 2022 pobednik. Molim, Mija Dimšić, čekaj, to je druga. Mija Dimšić, pobednica Dore 2022. Ajde da vidim. Nemoj da me zazaš, čekaj. Čekaj, ja ne verujem bukvalno Google-u. Čekaj da uđem na YouTube. Ne. Da. Čekaj. Mija Dimšić, pobednica Dore, jebote. Evo majke, mislim se ne ješe, znači Mija Dimšić je pobedila. Mislim, to nije loše, ali kao, kako, kad je ovo toliko poznata? Jaj. Mislim, nema potrebe da gledam njihove Instagrame, dovoljno mi ovo da vidim koji mi ima kakav vibe, ali ja moram ovo ponovo pustiti, ljudi, da čujem da li ja klipujem. Vama ću ja premotam ovo, ali ja ovo moram zbog sebe, zbog šoka. I know I look crazy. I know I ain't crazy. Y'all heard it. I'm keeping. What? Yeah, I'll talk about something. I have. It's not on it. It's not on the trend on TikTok. On I have. I haven't. Dead wood. Uf, što mrzim veštačko cveće. I haven't. Pride i prejudice, pa prideve znam, ovo drugo ne znam, I haven't. Bukvalno ovdje, would you run away, I have. Kakav guilty pleasure, druže, ovdje. I sa... Jo, ovdje bar da su se poljubili, onako lijepo, francuski, pa da mu bude, da privuče neku pažnju. Ja, ljudi, au, druže, meni nije dobro. Meni nije dobro, znači ja sam u šoku. U šoku. Čekaj, ja moram opet zbog sebe da pustim sad Marka Bošnjaka. Pa dobro, ovaj dečko treba da ide jebote. Ma meni je ovo top. Pogotovo sad na drugo slušanje. Ma da, ljudi, šta je... Evo sam se neježio. Ovo je trebalo da ide 100%.
Je, zato što, moram da kažem, zato što je dečko autentičan. E, to je ovdje dobro. Znači, ovo, ova druga pesma mi je kopija, treća pesma, njeh, a ova prva, ovo mi je jedino ovdje autentično. I što ovo nije otišlo? Jebate, ovo je najbolje da sad bilo. Greh od Boga, greh. Ljudi, ajde da konkludujemo, da završamo ovaj video. I know I'm not crazy. Znači, to prvo pod broj 1. Ja imam neko jebeno šeste čulo, to mi je neki dar. Ali, kako je moguće? Znači, kako je moguće da sad nije Marko Bošnjak pobedio i da je pobedila ova druga devojka Mija? Mija Dimčić. Mislim, na koju foru, ljudi, meni stvarno nije jasno. Pritom je to toliko meni poznata melodija da ja ne mogu, znači, znači bukvalno ne mogu da priđem preko toga. I sigurno ne tripujem. Znači, sigurno mi je od nekog poznato, ali ne bit, najde sve to. Kopira danas svakog. Ali gdje je tu neka autentičnost, gdje je tu neka energija da te nešto dirne, da te nešto radi? I da li neko stvarno misli da će to proći dobro, da će imati dobar plasman na Euroviziji? Bojim se da neće. Uglavnom, iskreno jako sam razočaran, nikad nisam do sada gledao Doru. Možda i neću. Krivo mi što nije otišao Marko Bošnjak samo zato što je autentičan. Znači, to me baš krivo. Dobro i peva, stvarno jako korektno i tako dalje. I drugačiji je nastup, ima tu nekih efekata i svega. I baš mi je krivo zbog toga. Mislim da bi to tek na onoj velikoj sceni bilo mnogo bolje. Kažem, nikad nisam čula za dečka, ali sva sreća, bože, sva sreća, puno sreće u daljoj karijeri i nadam se da... Ja debil. I nadam se da će u nekoj od narednih godina definitivno predstavljati Hrvatsku na Euroviziji. Ukoliko neće Hrvatska da te izabere, dođi ti u Srbiju, mi hoćemo, mi ćemo glasati. Jer je ovo dobro. Iskreno je dobro. A ovo ništa drugo ne... Jao! Alo! Znači, sad snimam video trenutno. I kako se zove, ja sam u tolikom šoku za ovu Doru. Znači da... Znači, koja je ona druga, ona riba što je pobedila, ona Mija Dimčić? Znači, šta je to? Znači, koja je to kopija i plagijat? Guilty pleasure. A? Od Taylor Swift, koja pesma? Jao, brate, znači, znaš kad sam sve prepoznao, znači, u pesmi, i ja rekao šta je... Čekaj, dok sam Willow, pa da. Taylor... Willow, znači, i, znaš ko je moj favorit bio? Moj favorit je bio da Bošnjak. Znači, Bošnjak mi je bio zato što nije mi bilo na prvo, više kad sam posle ponovo pustio, ali kako se zove, dečko je autentičan. E, to sam ja rekao, sviđa mi se nastup, razumiješ, i dečko baš autentičan. A ovo, šta je ovo? Znači, šta je ovo kopija Willow? Mislim, devojka je simpatična, lepa je, razumiješ, malo ima Dua Lipa vibe, ali meni greh jebote. Ne, prvo sam snimio, onda sam googlao da vidim ko je pobednik. I onako, slušaj mi ja sad kao dobro, okej, ove dve smo realno, rekao ovaj 100% pobedio, kao i to je to. I ja kad sam... A? I smorio sam se što se ova druga bar nije ova što je pobedila na kraju požvalavila sa onim, onda bi na nešto još zaličalo. Stalo onako ispred nije, a ništa, koji Dua Lipa, da ti nešto, ništa ti ne da. Ovaj Marko Bošnjak se takmiče u Pinkovim zvezdama. Ništa, ljudi, došli smo do kraja ovog videa, u šoku sam, šta da kažem, jako sam razočaran, baš. Mislim, nažalost, da se ove godine Hrvatska neće dobro plasirati, apsolutno ne znam koja devojka da bi imao bilo šta protiv nje, a ljudi koji mene duže prate znaju da sam ja uvek ono maksimalno, ali bukvalno maksimalno objektivan, i ja idem nekada i hardcore, pa kao to je to. Nikad neće biti moj guilty pleasure, unfortunately. Ali, u suštini to je to. Ja se nadam da vam se dopao ovaj video. Obavezno mi komentarišite dole šta vi mislite o ko bi trebalo da pobedi i da li se slažete, da li smatrate da je dobro odabran pobednik. To me jako interesuje da čujem. Ja ću poslije da čitam malo komentare da vidim šta drugi ljudi govore i to. I obavezno komentarišite, kažem, dole da zajedno diskutujemo.
Mnogo se, nešto sam se iznervirao, iskreno. Tako da to je to, ja vas sve puno pozdravim, lajkujte ovaj video, subscribeujte se na moj kanal, zapratite me na Instagramu, @željko_petričević, i kliknite zvonce ovdje, pored subscribe-a, zvonce, pa olo, valjda, da bi vam stiglo obaveštenje kad objavim nove videe. Ne, danas ode masno propast. Uglavnom, nebitno, to je to, odo da editujem sad ovo, 10 sati uveče, idem da jedem nešto konačno danas, i to je to, idem da editujem ovaj video, poludeću bukvalno, sad ću da se duplo iznerviram dok editujem. To je to, ja vas se puno pozdravljam i vidimo se najverovatnije u subotu u novom videu. Ćao!